Ne moraš tamo. Neće on tamo nigdje. Hoće napadat. Vamo ga kreni. Ajde samo da udari. Kreni ga vamo. Kod toga? A mali, ali je... Ali uporen. Znaš šta je, sad više nije opasnije blogo, ja koliko puta pet sam... On nije potrošio ništa. Nosi za pistop. Kako ti radi zoom? Madin, a ja se primakao ovo zrak. Jesi ovako ide prema? Aha. Ništa, kao nije njegov posao, pogledaj. Ja kad sam bio mali, bio sam veliki džavolok. Snimam sve te reguje. Mlad. Ajde. Ne, pusti, ajde. Idem, ajde. Ajde, da snimam roga, ne može.